manje, ja pravim protiv Balija i tako, znaš, sam vidio, da je švan, a on sa ovim ovim. Švajno! Hajde! A mali cigiću, neću ti platiti ako ne budeš pleso daj, dalje. Cigane! Cigane, pa moraš više plesati. Pa brže se okreći, cigane. Zafat ga dol. Hajde! Neću više da dolazim u Bosnu kad ti ne znaš da plešeš, cigane. A, kaj sam faka dobar danas. Hajde, cigane. Ovo kužiš fakat. Dobro, cigane, dobro. Dobro, cigane, dobit ćeš svoju markicu. E. Na koljena.